Milutin Radosavljević Mili zasigurno je jedan od najupečatljivijih učesnika u Vili parova. On je bio gotovo cijelu osmu sezonu u parovima, a pitanje je vremena kada će da se pojavi i u devetoj sezoni. Za one koji se pitaju šta sada trenutno radi, on uživa u svom slobodnom vremenu, a na svom Instagram profilu okačio je slike iz Zoološkog vrta, ali i sa Teodorom i Mastorom. Mastor je iskoristio priliku da ga za svoj YouTube kanal pita nekoliko škakljivih pitanja, između ostalog, da li mu je strahinja vratio pare, na šta Mili nije htio da odgovori. Jesi li se viđao sa Natašom? Ma kakva Nataša? Ona me ne interesuje. Boli me k za nju, rekao je Mili. Zar nisi rekao da si zaljubljen u nju? Bio je uporan Mastor. Bio nekad, ali više nisam, rekao je Mili. Međutim, ono što je zanimljivo jeste da je Mili prije samo nekoliko dana pokušao da zove Natašu. Međutim, kako je ona otkrila na svom Instagram profilu, ona je Milija blokirala.